Kao neko ko je od uvek bio zainteresovan za javne nastupe, odlučila sam i da se prijavim na ovaj kurs, kako bih naučila da na što bolji način reagujem na meni neizostavnu tremu. Pored mnogobrojnih saveta, dikcijskih vežbi, učenja o govoru tela, bila sam u prilici da svake nedelje vežbam svoj javni nastup. Nije bitno koliko imate godine, da li ste u školi, na fakultetu, poslu, sigurna sam da će vam ova znanja značiti. Ono što mi nisu rekli jeste da ću ovdje upoznati mnogo divnih ljudi koji su mi zasigurno ulepšali kurs.